Znači, svako će imati izbor na koju stranu kreće i kojim putem će dalje da nastavi u svom životu. I ta tama i ti primjeri te neke tame ili te neke destrukcije koju možemo da vidimo po raznim medijima, mi biramo da li idemo za tamom ili ćemo za svetlom. Tako što ne gledamo takvu vrstu sadržaja, ne čitamo takvu vrstu sadržaja, nego biramo sadržaj koji ćemo da slušamo, čitamo i gledamo. Znači, kada ne dajete tome na značaju, jednostavno to polako gubi svoju jačinu. I onda toj tami ili toj nekoj energiji koja god da to vodi i plasira, jednostavno samim tim što vi birate da budete nešto drugo u odnosu na to, pomažete njima da i oni uvide gde su se zaglavili i da vide kako da se odglave ukoliko žele da se odglave. Zato postoji ta dualnost, ali sada vam kažem, dešavaju se velike promene energetske i dešavaće se i mimo onoga što mi možemo da shvatimo i pojmimo, znači hteli mi ili ne, to će se dešavati, jer se mnogo ljudi već na planeti Zemlji budi u ovim istim spoznajama, da li kroz ovako neke snove koje ja imam strašno tako neke, nazovimo vidovite snove, međutim ja sam to objasnila, tu svoju intuiciju i te svoje osjećaje koje imam ja od malena, međutim ja nisam bila ni svesna da je to zaista nešto što je kao, nazovimo vidovitost. Mislila sam san ko san, međutim više puta se događalo da nešto sanjam i to se dogodi. Da li u mom životu ili oko mene ili globalno sanjam neki san pa se tako opet nešto dogodi. Kao predosećanje za neke događaje imam. Dođu mi ti kao da kažem uvidi kroz snove. Ja sam prosto ulazila dublje u pitanja, postavljala sam prosto sama sebi pitanja odakle meni je sve te informacije, kako je to moć, mislim, vidovitost, intuicija, šta god. I došla sam do jedne jako važne spoznaje kroz sve te svoje, nazovimo vidovite sposobnosti, svako od nas ima te iste moći ili sposobnosti ukoliko želi da sazna nešto više o svom individualnom putu prvenstveno, tako što se zatraži iz srca putem molitve, putem vere, da vam dođe neki odgovor koji ne znate kako da rešite i onda prepustite da vas kao neko božansko vođstvo vodi do odgovora vezano za taj segment vašeg života ili vaše srce. Svako ko je naučio da prosto sluša taj unutrašnji osjećaj i da sluša svoje srce, nepogrešivo ide stazom koja je za njega napravljena. Znači, predodređena ili pravi put. Prosto ne može da ga zaobiđe taj pravi put jer prati svoje srce, jer prati svoju intuiciju. I onda vas ta intuicija i taj osjećaj iz srca vodi do pravih ljudi koji takođe prate svoje srce i koji znaju kako da slušaju svoje srce i svoju intuiciju. Znači, nepogrešivo vas vodi do još jasnih i jasnih i jasnih spoznaja da vi radite pravu stvar i da jednostavno ste usaglašeni sa svojom sopstvenom istinom, sa svojom sopstvenom sudbinom, svojim putem lične svrhe. I nekako sam došla do spoznaje, i sad ću to da vam objasnim, šta znači vidovitost ili ta intuicija. Čak možda je lepše kada se kaže intuicija, a nazvala sam tu istu stvar još jednom novom rečenicom koju zaista nisam nigde pročitala. Možda je negde nekad neko isto tako slično izgovorio, međutim ja mislim da je to meni došlo, ne znam, mislim da nisam nigde zaista to pročitala. A to je, umjesto što ćemo reći
vidovitost, sećanje na budućnost. A kako to može da bude sećanje na budućnost? E pa lepo. Znači, meni se dogodilo da bukvalno shvatim da imam sećanje na budućnost. Znači, nije to vidovitost. Mogu ja da kažem da, vidovita sam, predvidela sam, znala sam da će ovako i ovako i ovako da mi se završi ovaj odnos, da će da se desi ovaj drugi odnos, da ću promeniti posao, da ću ostaviti, ne znam, tamo nekoga i da ću krenuti nešto iznova ili da sam kao vidovita. Da znam unapred, zapravo da, znam unapred jer čujem svoju intuiciju, čujem svoje više ja i kako god to hoćete da nazovete. Meni se to javlja i putem snova i putem nekih ovako informacija koje postavim pitanje i čujem, prosto odgovor čujem. Ne znam kako, ali eto, to je ta neka komunikacija sa svojim sopstvenim višim ja ili sa komunikacija sa Bogom ili komunikacija sa božanskim vodstvom. Kako god hoćete vi to možete da nazovete, svako ima svoje poimanje toga. Ali kad kažete ovaj neko je vidovit, kao smatra se kao taj nekako nadaren i niko drugi nema taj isti dar. Ne, svi mi imamo isti taj dar, samo što eto nekako mi je lakše i možda lakše za objasniti da vam se to tako kaže, da je to zapravo jedno sećanje na budućnost. Ali evo kako ću da vam objasnim šta bi to moglo značiti. Zamislite jednu ovako liniju od ove tačke do ove. I to i ta linija je jedno vreme, na primjer vreme, kontinuum. Znači jedno vreme koje postoji ovde i sada. Znači iz ove tačke, znači ovako, ajde, iz ove tačke, sve jedno iz koje tačke isto mi je. Iz ove tačke je prošlost, sadašnjost, budućnost. I nalazi se na jednoj ili vremenskoj liniji. Jedna vremenska linija, jedan kontinuum. Sve je uvek u sada. Prošlost, sadašnjost, budućnost. Znači, to što sad ja pričam ovde, već sam rekla u prošlosti i u sada, i evo već je budućnost. Znači, za sekund, već je, evo, već je ovo malo pre što sam izgovorila prošlost, a ovo sad što izgovorim je sada, a ovo sad što sam izgovorila, evo ga, tu je, već je budućnost, kao da kažemo. A opet je u sada. Me razumete? Evo gledajte sekundu za sekundom. Vreme, tako reći, kao da i ne postoji. Vreme je jedan kontinuum koji se uvek nalazi u sada. Znači, pre par minuta već sam nešto rekla, to je već prošlost. Ali evo sad govorim, to je sada. Ali evo sad ću izgovoriti nešto novo, to je budućnost. Ali opet je u sada, me razumete? Znači, to je sve u sada, i prošlost, i sadašnjost, i budućnost, uvek u sada. Ali kad gledate sekund za sekund, onda primetite, pa čovječe, sekund je prošlo, to je već prošlost. Razumete? A opet sam u sada. Tako isto dani, meseci, godine. Nama je lakše da to tako pojmimo, jer mi se krećemo kroz taj kontinuum, mi idemo kroz to vreme, vreme ne. Vreme je uvek u sada. Vreme je uvek u sada. I šta to znači? Znači, ako ja sada, u ovom sadašnjem trenutku, imam sećanje na svoju prošlost, šta sam rekla pre 5 minuta? Imam sećanje, je li tako? Šta sam rekla? Šta sam juče radila? Preključ, šta sam pre godinu dana radila? Imam sećanje na prošlost, a znam upravo šta radim i sada. A znam šta ću i da izgovorim sada, to je sećanje na budućnost, razumete? Ili znate šta ćete sutradan da radite, već ste nešto isplanirali, već imate neke misli o tom sutrašnjem danu, pa to je već sećanje na budućnost. Vi već imate plan kako ćete da živite vaš sledeći dan. I to je sledeći dan kad dođe, vi ste opet u sadašnjosti. I opet imate sećanje na prošlost. Sećate se šta ste juče radili, ali opet znate šta ćete sutra raditi. Vi imate sećanje na budućnost. E, sada kada shvatite šta je sećanje na budućnost, i negde osjećate duboko svojim bićem vašu istinsku svrhu. Gde je vaša istina? Kojim poslom da se bavite? Koji je vaš pravi partner? Koji je, jednostavno, dobijete jasne smjernice i kako uvide u vašu budućnost. Nekako kao da je vidite ili vizualizujete. Kako neko kaže, vizualizuj da kupiš stan pa ćeš ga kupiti. Da, ja jesam ovaj stan u kom jesam vizualizovala i kupljenje. Ali hoću da vam kažem,
I to kad je bilo kao u obliku vizualizacije, kao ono što misliš, vizualizuješ to i privlačiš, da ima istine, ali ne možete vi da privučete nešto što nije u skladu sa vašom životnom svrhom. Jednostavno osjećate da vi po nečemu to nešto već postoji u vašoj paralelnoj realnosti ili tako reći već ostvareno je u vašoj budućnosti. Takozvana vizualizacija. Ja znam da ja sam rekla mami mojoj čak za 2 mjeseca se selim u veći stan. Znala sam prosto i vremenski za koliko će mi se ostvariti ta želja. Bilo mi je čudno kako ja to znam, ali ja sam osjećala čitavim svojim telom i bićem da za 2 mjeseca ću biti u većem stanu i vidjela sam ga svojim unutrašnjim vidom. I neko bi to rekao, pa ti si maštala, vizualizovala si. Da, može se i tako reći, ali ja sam znala unapred 2 mjeseca kako će to sve da izgleda. Znači, zaista nisam imala potrebu da se unosim, da vežbam, da maštam, da se mučim oko toga. Ja sam jednostavno znala i bila prepuštena, ma znam čoveče. To je moje sećanje na budućnost. Pa kad nekom to kažem, ma imam sećanje na budućnost, čude se, kako bre, kao sećanje na budućnost, otkud ti to sad? Lakše mi je da vam tako objasnim nego da vam kažem vidovita sam. Ne, nisam vidovita, svi smo mi jedno isto. Niko nije više predodređeniji za neku moć i sposobnost od vas. Samo je probudio svoje sećanje na budućnost. Me razumete? Pa čak i kada neko uđe u njegov život, pa mu osetite vibraciju gde se nalazi, u kojoj dimenziji svesti, na čemu treba da radi, jer ste prošli vi kroz te intuitivne spoznaje u vezi vas samih, znate da tu osobu posavetujete i kažete joj kako, da i ona isto dobije to sećanje na svoju budućnost i na svoju istinsku misiju. Kad ste se rodili, kada ste postali svesni sebe, da kažemo, imate sećanje neko. Ja se sećam, ja imam sećanje od svoje 4., 5. godine, možda i ranije čak. Ma čak se sećam, mislim, to je malo još čudnije kako mi je bilo u majčinom stomaku. Imam čak i to sećanje. Mislim, dešavalo mi se da sanjam osjećaj kakav mi je bio kada sam bila u majčinom stomaku, kao beba, mislim, odakle to? Pa jednostavno imala sam informaciju kakav je to bio osjećaj, mislim, kao sećanje. Prosto čudno. Čak i kad sam se rodila, imala sam neka sećanja da mi se jednostavno zažmurim i vidim moju majku kako me golica i onako kao malu bebu kada golicate pa se ona smeje i ja se sećam kako je ona mene golicala, kako sam se ja smejala. Znači momente neke, ne baš da se sećam onako skroz jasno, ali imam momente gde jednostavno mogu da vratim osjećaj taj. Osjećaj kad sam, ne znam, imala par mjeseci samo. Kakav je bio život u tom telu od par mjeseci. Kakav je život bio godinu, 2, 3, 4, 5 kad sam napunila i kakve sam emocije unutar sebe tada osjećala koje su me vodile, jasno govorile koja je moja životna svrha. Već tad sam znala šta je moja budućnost ili koja je moja misija u budućnosti. Ali naravno, to se tek skockalo u mojoj glavi, to znanje o tome kada sam ušla u duhovnost i počela da radim na buđenju i na spoznavanju svega što sadrži ovaj svet i nas, sve nas, da smo mi svi jedno, da smo deo jednog izvora, to milion puta sam rekla u svojim meditacijama, poslušajte malo. Vrlo sam često spominjala iste ove stvari koje sad spominjem. Jednostavno, kad se setim svojih misli tada, tako mala, ja sam apsolutno imala sećanje u budućnosti i znala sam koja je moja misija. Vi kad ste dete, vi imate neku svoju određenu strast i ta strast je vaša životna svrha. I kada krenete da koračate putem vaše životne svrhe, vama se otvaraju vidici u vašu budućnost ili u sećanje na vašu budućnost. I jednostavno kao da znate unapred, znam, mislim, dešava se da nekad znam unapred za druge osobe, šta ih čeka kad mi dođu u život? Ako su naravno jako konektovane i povezane sa mnom. Kao što ja kažem, neki dogovor duša, jedna te ista duhovna porodica
koja dolazi do vas, zadaje vam neke lekcije, neke su prijatne, neke nisu prijatne, ali ta duhovna porodica je jednostavno vama pokazatelj na čemu vi trebate da radite, koje ogledala vi trebate da počistite na sebi i na taj način i njima pomognete da i oni očiste ta svoja ogledala unutar sebe. I onda jednostavno vam se, kažem, vremenom javlja to osjećanje na budućnost. Ne samo za te materijalne stvari, nego čak i za neke druge uvide kojim putem da se krećete i da tim putem zaista stižete do prave vaše životne svrhe, ali uvek živeći u sadašnjem trenutku u miru, prateći svoju intuiciju, raditi ono što vaša duša želi da radite, bez straha od toga da nećete biti shvaćeni, jer svako ko je došao na ovaj YouTube kanal, došao je jer razume ovo o čemu ja pričam. Neće moći baš puno ljudi da privuče ovaj video, ljudi koji su zaglavljeni u toj tami ili ti trećoj energiji. Samo oni koji budu želeli da spoznaju šta je to, da još nešto više postoji od onoga što su navikli da žive i žele da rade na tome, će možda doći na ovaj video. A vi koji ovo gledate i pratite već dugo, vi ste onda već otvoreni za ta nova shvatanja, za ta nova poglavlja vašeg života. Vi se već spremate za ulazak u novu zemlju i samim tim što radite to na sebi, dižete svoju vibraciju, vi ste zaštićeni od svih ovih drugih okolnosti koje su vam možda smetnja na vašem putu. Obično osobe koje su krenule putem svetlosti često u svom okruženju osjećaju razne druge energije koje možda će pokušati da sputaju ili jednostavno nas ne razumeju. Teško vam je, izazovno vam je, morate mnogo energije da pružite da vas neko razume. Zapravo ne, kad shvatite da ste vi na jednoj određenoj svesti, na jednom nivou, a ovaj neko je na drugom, više nećete imati potrebu da nekog ubeđujete u vašu istinu. Prosto moći ćete da živite tu negde zajedno, naravno na istoj planeti ili u istoj kući, ali ćete biti svesni odakle ta osoba priča, iz koje energije govori, ko govori kroz nju, da li božanstvo ili entiteti. I imat ćete duboko razumevanje jer ste se možda i vi jednom nalazili na istom mestu. Samim tim ćete svojim neuplitanjem u rasprave pomoći toj osobi da se trgne, probudi i zapita kako vi to sad sijate, kako vi to sad živite sreću, kako ste vi to u miru, a zapravo ništa spolja nije faktor za tu vašu sreću ili mir. Prosto je tako. Prosto ste spoznali unutrašnje božanstvo, unutrašnji mir, unutrašnju sreću, tek tako reda radi sreće. E